Dobrodošli u moj novi video. Danas smo spremali svinjski but sa samo jedan sastojak, slodicu i začini. Znači, nikakva komplikacija, nikakva nauka. A kako se sprema, ostanite na video i pogledajte ga do kraja. Znam da se pravilno kaže ostanite i pogledajte video do kraja, ali nije interesantno. E sad, kako to mesko izgleda? Op, gledaj ga. Pa mile, vidi ga. Pečeno s polja, a unutra mekano kao dušica. A vi ne zaboravite da lajkujete, komentarišete video, da se pretplatite na kanal i najbitnije meni javite utiske kako ste zadovoljni ovim receptom. U nastavku videa prikazat ću vam ceo postupak kako obrađujem meso, kako mu one sve bisuljke sečemo, to stavimo na stranu i iskoristimo za neku čorbicu. Idemo na video. Ovog puta sam u mesari uzeo neki komad od svinjskog buta, težina je bila 1,850 kg. Prvo mu ove žilice skinemo, masnoću skinemo, samo možemo mu žilavi meso, sve ove bisuljke mesne odvojimo, pa ćemo to posle da klasiramo i od toga možemo da skuvamo ukusnu svinjsku čorbicu. Dok obrađujemo meso i skidamo ove viškove koje smo malo pre pobrojali, zamislite odmah gde možete da ga recnete, otvorite, kako bi so moglo da dopre svuda, kako bi mogli dobro da ga začinimo i da se brže i ravnomernije ispeče. Za obradu mesa ćete potrošiti sigurno nekih 6-7 minuta, tako da nemojte da žurite, dobro skinite sve ove viškove kako bi vam meso bilo lepše i kompaktnije. Uključite rernu da se zagreva na 200 stepeni, od začina vam treba mlevena paprika, suvi začin slani ili ti vegeta i ko voli ruzmarin ili majčinu dušicu. Ukoliko meso bude na neka mesta deblje, slobodno ga tu zarežite, pa ga rasprostrite, otvorite, prilagodit ćete sud gde ćete da pečete meso njegovoj veličini, tako da nemojte oko toga da se opterećete i gubite vreme. Ja kad pripremam meso, ja i žilice i masnoću i manje komade mesa koji vise, sve to odvajam u jednu činiju, pa posle kad imam vremena dok se ovo peče, ja to lepo klasiram šta je za kuče, šta je za đubre, a šta je za čorbicu. A čorbica? Ona bi se mnogo lako sprema. Upržite crni lukac, dodate meso, samo ga malo propržite, tu gde ste pržili lukac, nalijete s vodu, kuvate dok se voda ne prepolovi, dopunite s vodu da se kuva još malo, meso vam bude taman koliko treba, to je nekih 45 minuta kuvanja. Začinite po vašem ukusu i ladnu zapršku, znači brašno i mlevena paprika može, u hladnom ulju, a možete i da zagrejete to ulje sa brašnom, bez paprike, pa da napravite klasičnu svadbarsku ili ti kafansku čorbicu. Evo nas, pri kraju smo obrade mesa, finiširamo i sad ćemo da ga režemo, da ga zasečemo, da ga otvorimo, da mu otvorimo pore, u te pore ili ti proreze ćemo dobro da utrljamo suvi slani začin, posle toga ide mlevena paprika i ovog puta sam koristio malo ruzmarina. Ko voli malo pikantni ukus, može ove proreze da stavi sitno tucan beli lukac, da ga prošara onako, da namaže mast. Znači kombinacije su moguće, sve u stvari od vašeg afiniteta i vašeg ukusa. Poslednje žilice sa mesa se uklanjaju, vidite gde je već meso otvoreno, otvorim ga i polagačka. Uklonim još nešto ako je ostalo da me ne zeza, da mi ne pravi problem i sve to lepo sad uzmemo da izmasiramo.